ti još jednu priču. Možda, možda. Povuci se lepo sluši. Na meni se noge lepo. Ej, ne leđa. Tako, ne taj. Ne, gledaj levo desno, gledaj u jednu tačku samo gore. Niko? To. Hoj! Gore! Ide, ide! Thank you.
Teni leđa. Ajde, se lepo, tako stani. Bravo, gore. Ne gledaj mene, gledaj unutar. Idemo. Kod triši, steni leđa. Ajde! Ajde! Brže, gore! Tako je!